Senat Univerziteta u Beogradu jednoglasno je izabrao poznatog srpskog istoričara Miloša Kovića za redovnog profesora opšte istorije Novog vijeka na Filozofskom fakultetu. Sa profesorom Kovićem razgovaramo ovog jutra. Profesore, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, od kraja prošle godine, ako se ne varam, traje ta borba sa onima koji su pokušali da usujete vaš izbor u redovnog profesora. Svojevremeno ste rekli da je riječ i o političkom progonu. Evo, kako danas gledate na sve to? Pa, danas je mnogo lakše govoriti o tome s obzirom da smo pobedili. I s obzirom na to da su oni koji se zalažu za natovsku i hašku interpretaciju srpske istorije poraže. To je sitnica, možda jedna mala pobeda na tom jednom opštem frontu na kome se svi nalazimo, htjeli ili ne. Ali mislim da dosta znači. Vidim to i po tome koliko čestitki dobijem i koliko mi se prijatelja javlja. Juče sam bukvalno ceo dan proveo na telefonu od kako sam otvorio oči, odgovarajući na poruke. O čemu se u stvari ovde radi? Kažem, moja sudbina lična je manje važna. Reč je o borbi za istoriju. Ili ako hoćete, borbi za istinu. Zadatak istoričara je da utvrđuje istinu. Ne. Evo imamo, kao što vidite, problema sa vezama. Pokušat ćemo da uspostavimo vezu sa profesorom Kovićem. Da li imamo vezu ili da pogledamo priču koju smo juče snimili? Evo imamo. Mi smo došli u situaciju da nam se nameće. E, nastavite, imali smo problema pa vas nismo čuli, veza se bila prekinula. Da. Pa dakle, imamo situaciju koju se ljudima koji imaju razum i imaju pamet, umeju da čitaju i misle svojom glavom, nameće određena interpretacija srpske prošlosti, pre svega srpske prošlosti. Reč je o ratovima u kojima je Jugoslavija razbijena, reč je o našem odbrambeno-otadžbinskom ratu i, kažem, čak se dolazi dotle da se takav način mišljenja sankcioniše, slobodno mišljenje. Dakle, ovde reč samo o tome da sudimo i razmišljamo ni po babu, ni po stričevima, kako kaže naša narodna pesma, no po pravdi Boga istinog. Zbog toga se bije ova bitka i u toj borbi, kažem, ljudi stradaju. Neki moje kolege su već izbačene sa posla, ali evo, u mom slučaju nisu uspjeli. Evo da podsjetite naše gledalce kroz šta ste sve konkretno prolazili. Ono što je bitno naglasiti, sve vrijeme vaši studenti su bili uz vas. Tako je. O čemu se radi? Kada prolazite proceduru izbora u zvanje na univerzitetu, vaši uslovi za izbor u zvanje se procenjuju na osnovu vaših naučnih radova i na osnovu vaših pedagoških postignuća. Postoje prilično egzaktni metodi kako se to utvrđuje. Morate da objavite određeni broj knjiga, članaka itd. Morate da, kako bi rekli, na put izvedete određeni broj doktora nauka, mastera nauka, da kažem, mastera istorijskih nauka. I naravno, u mom slučaju, svi ti uslovi su bili ispunjeni. Ali ispostavilo se da nisam ispunjavao neke uslove koje je očigledno neko propisao. Mora se razumeti da je mnogo, da kažem, da su neki srpski istoričari popustili pred pritiscima pred kojima se nalazi. Šta su motivi takvog popuštanja, u to ne mogu da ulazim. I mi već imamo jedan deo srpske historiografije u kome se propoveda ono što neki moći žele. Kažem, na kraju krajeva možemo stvari da postavimo i ovako. Svako ima pravo da piše onako kako misli. Nije na nama da zabranjujemo ljudima da pišu svoje knjige, da im propisujemo kako će pisati. Ali kada oni nama počnu da zabranjuju i kada oni počnu nama da nameću svoje kriterijume, svoje merile, kada dođemo u situaciju da nas proteruju, izbacuju i zabranjuju, onda moramo da se branimo. Dakle, u mom slučaju, svi uslovi su bili ispunjeni. To je utvrdila moja katedra. To je utvrdila kadrovska komisija Filozofskog fakulteta. To je utvrdila komisija za pisanje referata o mom radu, koju je imenovalo izborno veće Filozofskog fakulteta. Zatim je to utvrdilo izborno veće Filozofskog fakulteta, koje se sastoji od
blizu 100 redovnih profesora, zatim Veće društveno-komunističkih nauka Univerziteta u Beogradu i na kraju Univerziteta u Beogradu, to se dogodilo pre neki dan. Ali vidite, sve to nije dovoljno nekim ljudima koji iznose u javnost izmišljotine, da to tako nazovemo, o mojim rezultatima i tako dalje, a uzgred me naravno optužuju i prozivaju zato što sam bio član tima odbrane generala Mladića u Haškom tribunalu kao istoričar ekspert. Odgledno da je očima bilo dovoljno, znate, da pokušaju da vas odstrele. I tako dalje, čitav niz političkih diskvalifikacija. I onda dolazite u situaciju, recimo da Nikola Samardžić, koji je, to je profesor istorije, koji očigledno pokušava da zavede neku vrstu reda na Filozofskom fakultetu, onako kako on to vidi, koji je uprkos tome što me je tužio, i to praktično podneo protiv mene dve tužbe za povredu časti i ugleda ovde u Beogradu. Zašto? To samo on zna. Dakle, uprkos tome, on je pokušao da kontroliše proceduru mog izbora u zvanje. Iako je to čist sukob interesa po etičkom kodeksu i po zakonu o opštem upravnom postupku Republike Srbije. A onda i Dubravka Stojanović i Vlada Stanković, to su ljudi koji me ovde na sudovima gone i tuže. Dakle, oni su sada želeli da odlučuju o postupku. Onda je konačno se umešao u proceduru univerzitet. I napravljena je vrlo precizna pravna analiza procedure koju je radio ombudsman Univerziteta u Beogradu. Tako da je praktično ni jedna sitnica nije promakla. Procedura je vođena po strogo pravnim obrascima, na osnovu zakonitosti prava. I cela procedura je vođena na taj način. U tom smislu, mislim da je vrlo važna bila podrška mojih kolega i javnosti, kao i studenata. Ali naravno i univerziteta koji se očigledno pobrinu o nečemu što je pravna procedura. Naravno i uprava Filozofskog fakulteta je u jednom trenutku shvatila da će morati da se drži prava i zakonitosti i ona je zaista se toga i držala, da mogu tako da kažem, do kraja ovog postupka. Tako da postupak je doveden do kraja, to kažem triumfalno i zaista pobednički. Svi koji gube se ljute, to je tako opšta stvar. Eto, vidim da se i ove kolege koji su pokušale prede, da su pokušale ljute, ali evo, mogu da se požale svojim poslodavcima. Možda će sledeći put možda biti malo više sreće. Profesore Koviću, moram i ovom da vas pitam. Evo, prošla su 3 mjeseca od kako vam je zabranjeno da uđete u BiH. Šta se promijenilo umeđu vremenu? Da li se išta promijenilo od tada? Da, kad sam ulazio u BiH na prelazu Vardište, odnosno u Republiku Srpsku, rečeno mi je da sam pretnja za javni red i poredak Bosnih. Rešenje sam primio kasnije preko advokata, ja sam tada odbio da primim rešenje. Pošto sam pitao policajce kako to da se meni zabranjuje na osnovu kojega da uđem u svoju zemlju, jer deo moje porodice potiče sa teritorije Republike Srpske. Nisam dobio jasan odgovor. Dakle, do dana današnjeg nisam dobio odgovor na pitanje na koji način sam ugrozio javni red i poredak u Hercegovini. Znate, ono jedino što mogu da zaključim, to su opet moje reči. To je opet istorija. Svako može da pročita moje tekstove i da pogleda te snimke koji se nalaze na YouTube-u i da zaključi ima li u mojim rečima bilo kakve reči, bilo kakve uvrede, na bilo čiji račun, zaista. Da ono kažem što ostaje da zaključimo, to je opet porna interpretacija istorije. Jer ja u Republici Srpskoj predajem, opšto istorijno, govorim na tribinama, manjim skupovima, govorim o istoriji, govorim o prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, pre svega srpskog naroda. I očigledno je da to nekome zasmetalo. Ne znam što je drugo moglo da bude. Dakle, u Republičkoj oglasili su se praktično sve relevantne institucije povodom ovog slučaja. U Srbiji su se oglasili svi značajni mediji. Moram da pitam da se u Srbiji nije oglasio dosta niko iz naše vlasti. Ipak ja imam pasoš Republike Srbije, što je onako vrlo čudno. Posao i moj zadatak je da brani svoja prava pred sudovima Republike Bosne i Hercegovine. I ja to činim. Dakle, zadatak, ja sam praktično diskriminisan, jer Bosna i Hercegovina prema svom zakonu o strancima ne sme da zabranjuje bilo kakvo drugačije ili različito političko mišljenje.
Dakle, ja sam diskriminisan kao građanin Republike Srbije i postoji još čitav niz ogrešenja od zakone Bosne i Hercegovine. I zbog toga ću, kažem, voditi sudsku borbu s organima Bosne i Hercegovine. To je sve što mi je preostalo. Kažem, to je moja borba, ali u isto vreme vidim to kao zaista borbu za istinu, za istoriju. Za pravo da sami pišu svoju istoriju. Sigurni smo da ćete i ovu borbu dobiti i da ćemo vas vrlo brzo vidjeti u Republici Srpskoj. Profesore Koviću, nažalost, nemamo više vremena za razgovor. Hvala vam. Svakako da ćemo vas ugostiti još koji put, odnosno pričati na ovaj način. Hvala vam.